Nastavljamo sa emisijom Samo slovenski, premijera emisije sredom od 22:30. Reprize su subotom i nedeljom od 18 časova, također i nedeljom od 21 čas. Zbog velike gledanosti, još jedan termin emisije koja se reprizira ponedjeljkom i utorkom od 20 časova. Generalni pokrovitelj emisije RD Inženjering Požarevac. Ja sam Miloš Stojković, teolog i verski komentator. Emisija Istine samo slovenski. Moj i vaš današnji gost Velimir Ilić, predsjednik Nove Srbije. Gospodine Iliću, u prvom delu emisije smo govorili o toj, da tako kažemo, spoljnoj nekoj politici, o mukama koje su zadesile i pritiscima koje Srbija kao država i srpski narod trpe. Ono što želim, na što želim da se fokusiramo u ovom drugom delu jeste vaš rad, ono što ste uradili kao ministar i uopšte u političkoj karijeri za 27 godina. Poznato je da je jedan veliki broj pravoslavnih svetinja obnovljen za vreme vašeg mandata. Gde ste se direktno ili indirektno bavili svetinjama? Bukvalno, kažu mi, kada idem manastirima Srbije, kažu igumanije i monasi da nema muke za koju nisu zvali Velju. Kaže, muka u manastiru, svi su, nekako je Velja bio ta adresa. Možete li nam reći nešto više o tome, gospodine Ilić? Znate kako, stanje u srpskim svetinjama je bilo izuzetno loše. Ja sam ubedio tadašnjeg premijera Koštunicu da se organizujemo i da to popravimo. Sećam se jako dobro kako je izgledala Žiča. Put je prolazio neposredno pored Trpezarije. Kad ručate u Trpezariji, ja sećam Slava Manastirska, zveckaju tanjiri kad naiđe kamion. I to je potpuno remetilo stabilnosti manastira, izazivalo pukotine na određenim objektima. Treba napraviti obilaznicu, treba napraviti parkinge, trebalo je rešiti čitav onaj kompleks za 800 godina Žiče. I ja sam to počeo da radim i preko 4,5 miliona evra smo obezbedili da se to završi tada. Napravljena nova Trpezarija, napravljena rekonstruisana, pa Mileševa, na primjer. To je bio haos. Ja kad sam dole došao, monakinje su kuvale pod vojničkim šatorem. To je bila beda, jezivo videti. Takva svetinja gdje su mošti bile najvećih srpskih velikana i ja sam želeo da to vratimo. Žiča, na primjer, prilazi Studenici. Koliko je samo koštao da otvorimo Studenicu prema Crnoj Gori, Kokinom Brodu i da povežemo sa Ibarskom magistralom, to je ogroman projekat. Monasi su me preklinjali da to počnemo da radimo. Veliko klizište neposredno blizu Studenice koje izuzetno pravilo probleme. Zatim smo krenuli Ravanicu, zatim smo krenuli sve redom Manasiju. A šta ste radili u Hilandaru? Pa Hilandar, dođe požar, pa bilo je tu mnogo problema. Meni je drago što grad iz koga ja dolazim je nekako bio izuzetno aktuelan u srpskom pravoslavlju. Evo sad trenutno Čačak ima patrijarha srpskog, ima igumana Studeničkog, ima igumana Hilandarskog, ima igumana Žičkog, ima igumana Teodosija koji je jedan značajan čovjek na Kosovu koji je bio đak čačanski. I jako puno ljudi koji su veoma bitni u Srbiji, zatim tu neposredno između Čačka i Požege, vladika Jovan Šumadijski. A i Teodosije iz Požeškog dela. Jeste, ali je bio đak čačanski. Čačanske gimnazije i bio vezan dosta za Čačak i tako dalje. Ali mnogo ljudi veoma važnih, zatim Ovčarsko-Kablarski manastir i blizina Žiče, Studenice, jednostavno uticali su na to da mi svi koji smo iz tih krajeva budemo izuzetno vezani. Ali ima i jedan čovek koji se dosta vezuje za crkvu, to želim posebno da vas pitam, pošto znam privatno od mojih dragih prijatelja u Čačku, i to starijih ljudi, da ste ga lično zaposlili u biblioteci, da ste mu lično zaposlili brata i dali posao.
da ste na neki način bili mnogo godina najveći pokrovitelj jednog udruženja koje se zove Dveri Srpske, a sada stranka, odjednom Dveri postadoše najveći protivnici ne samo Nove Srbije, nego porodice Ilić. Govorili su najgore stvari o vašem bratu, o vama, o vašoj porodici. Najveći možda su po meni, onako pošto sam pratio političku situaciju u Čačku, možda su doprineli i tome, tom nekom propagandom lokalnom, da zabeležite loš rezultat ili loši od prethodnih perioda na poslednjim lokalnim izborima u Čačku. Kako je to? Da li ste vi zaista bili, kao što stariji Čačani kažu, najveći pokrovitelj Dveri dugo godina i zaposlili sve te ljude, ili to nije isto? Znate kako, ja sam mislio da je to nešto čestito što se stvara da pomogne. Jeste li zaposlili Boška Obradovića? Jeste. I njegovog brata? Jeste, i sve njih. I otac je bio inspektor kod mene u Ministarstvu Republike, opštinski građevinski inspektor. I mnogi su tu radili, i da ne nabrajam. Međutim, ljudi se promene. Onda neki su došli, počeli su da utiču kao treba ili će srušiti u tom kraju. 20 godina su na vlasti. I evo sad je u Čačku došlo je do promjena. Evo, mi smo otišli. Moj brat je otišao, povukao se čovjek iz politike potpuno. Ja sam otišao, a u Čačku je sad rasulo. Tamo nema se okrpeni rupa, kao nešto se uradi. Čačak je grad koji, ja sad gledam ovih dana, imamo 8 sportskih hala u opštini gde možda se igra prva liga. Evo 8 crkava trenutno je napravljeno. 4 sat čekaju osvećenje. Treba neke sitnice da se završe i čekaju da dođe da se uradi osvećenje u Prijevoru, u rodnom mestu Patrijarha, zatim u Rakovi, u Ostri, duhovni centar Vladike Nikolaja i tako dalje. Ali šta ćete vi vremenom, ljudi dođu u jedan problem, velika nezaposlenost. I onda vam neko kaže, pa problem su, evo, Ilići. Evo, sad mi se sklonimo. Ono još veći problem 10 puta. Obećali su strane investitore, 3000 ljudi, se odmah zapošljava, ne znamo. Od toga nije bilo ništa. Niti je došao jedan strani. Evo, godina dana skoro sad ću oprilo. Ali kako se desilo da Dveri postanu vaši protivnici? Pa ne znam, znate kako. To me baš zanima, gospodine. Dveri su htjeli da naprave stranku, da uđe u politiku, prvo pokret, pa onda stranku, a onda su videli da je to dobro preko mene, na primjer. Napadaju mene normalno i onda tako dobijaju birače, znate, i Novu Srbiju. Međutim, to im se obilo o glavu. Evo, tu su napravili jednu grešku. Umjesto smo sarađivali, kao što smo sarađivali, onda bi to bilo mnogo dobro i za grad, i za Srbiju, i za sve nas, a ne da su krenuli na nas. E onda je tu se pojavio jedan njihov veliki sponsor, Grešni Miloje, koji je mnogo podržavao, bio čovjek od crkve, a onda je on opredelio se za vladiku Artemija, onda je došlo do tog raskola i prve tri crkve koje su nikle, koje su potpuno bile kontra Srpskom patrijarhu i Srpskoj crkvi, su nikle u Čačku. Pravi se manastir koji patrijarh dolazi na brdo Ljubić, osvećenje crkve, a ovi idu u Loznicu kontra, dovoze iz cele Srbije da pokažu gde će više da dođe i tako dalje. Složit ćemo se da je to možda i jedan politički proces protiv vladike Artemija, pa da ne budemo mi taj deo koji... Meni je jako žao što je do toga došlo. To je trebalo spustiti loptu, da se to ispegla, da se to dovede u red. Ali ja znam, kad sam bio u Vašingtonu, slučajno sam video čitav taj projekat kako povući monaštvo i sveštenstvo sa Kosova. To je bio cilj, to je bio projekat. Da li vi mislite da je preseljenje, da tako kažem, vladike Artemija sa Kosova bilo pod pritiskom američke ambasade? To je bilo projektovano da se izmisli nešto, da se vladika naljuti, da vladika krene sa Kosova,
da za njim krene monaštvo i sveštenstvo, a dođe u Srbiju, jer trebalo je izvući monaštvo i sveštenstvo da bi Kosovo tobože moglo se pravi kao država, a manastiri bili prepuni monaštva i monahinja i monaha, i tako da je trebalo to sve demontirati. I onaj projekat koji je bio napravljen da ostanu u manastirima po 2-3 čoveka koji će raditi prosto kao neki kustosi, dočekati turiste i tako dalje, i da to uđe u okvire UNESCO i da se izvuče iz Srpske pravoslavne crkve kao neka srpska baština i tako dalje. To je bio jedan projekat koji je urađen i sproveden do kraja, i to nije moglo se zadržati. Ja znam ljude, to je projekat koji je rađen izuzetno dugo i urađen. E sad se vladika naljuti, onda je izbio taj raskaz, zapustili Srbe na Srbe, da se Srbi posuđaju, i tako je došlo i do sukoba sa Dverima, a svi smo imali isti cilj. Svi mi volimo Srbiju, svi mi volimo Srpsku crkvu, svi smo trebali da ostanemo verni svojoj crkvi, svom patrijarhu. Srpska crkva je samo jedna, jedinstvena, i ne može nikako da se deli, ne možemo imati dve crkve. Ja sam imao jednu priliku da taj grešni Miloje drži jedan govor koji je bio emitovan na mnogim medijima. I kad smo patrijarh i ja, gradeći crkvu posvećenu caru Lazaru na Brdu Ljubiću, vršili osvećenje, ja u povratku u kolima slušam njega koji ovako kaže: mene je Bog predodredio da pravim crkve. Njega. I on pravi crkve. A ovo što je danas patrijarh otvorio, i ministar Ilić, ja sam tad bio ministar u vladi, to su građevine, to nisu verski objekti. Zamislite vi to. To su ali ljudi koji nisu ja utemeljeni na teološkim kanonima. Tu temu, o tome bi trebali dugo pričati. A da li danas, pošto sam video da konkretno predstavnici Dveri su bili prisutni u Čačku na krsnoj slavi Nove Srbije, da li je to možda uvod u neko pomirenje sada, kada već i vi opoziciono delujete? Pa da je sreće u Srbiji, svi koji misle čestito ovoj državi, da se izmire, da budu složni, jedinstveni. I mi smo spremni na to pomirenje, bez obzira na sve. Ja sam čovjek koji uvijek prašta. Ja sam doživio tako niske udarce, poniženja, ali, Bože moj, sve dođe na videlo. Evo, videlo se, ja sam rekao, dobro, evo, ja nisam ni trudio se da mi ostanemo. Evo, gdje dođu drugi, pa ćete vidjeti. Meni su nudili tada, uđite u vlast, podelite vlast, budite zajedno. Ja sam rekao, ne. Evo sad vi malo, nek vide građani kako to ide, kako to vi umete da napravite vlast. I građani su videli. I meni je sad drago, gdje god izađem na ulicu, svi kažu, jao, vratite se, molim vas, ovo je haos, ovo je... Više ne može da se uđe uopšte. Znači, skroz druga pravila igre, drugi ljudi, ali šta ćete vi? A kako danas izgleda situacija u Novoj Srbiji? Kada govorimo o gradu Čačku, vaše redove je napustio jedan čovek koji je važio i važi za čestitog domaćina i čoveka u Čačku, gospodin Velimir Stanojević, Dubravka Filipovski, Dragan Jovanović. Dakle, to radi se o jednom sadašnjem moguće gradonačelniku i jednom bivšem. Sve ste ih napravili, gospodine Iliću. Ko bi čuo za Dubravku Filipovski da danas da nije bilo vas? Kako je to se desilo da su vas odjednom napustili, da je eto napravljen ta neka podela, možda prividna, možda stvarna, u Novoj Srbiji? Kako danas izgleda situacija u vašoj stranci? Dakle, jeste li se konsolidovali? Izvanredno. Videli se, imali smo glavni odbor, samo 8 članova nije bilo na glavnom odboru, svi su drugi tu. Odluke su bile jednoglasne, svi podržavaju politiku. Da je sreće da svi ljudi misle o svojoj stranci, o sebi, a ne o sebi lično. Svi su gledali svoj interes. Nezgodno je danas i ružno je to pričati, ja to ne volim da pričam. Kad čovjek napravi neki prekršaj pa ubije drugog čoveka i to se drži u fioci godinama i nema suđenja, ni osuđen, ni za šta, i postane narodni poslanik, onda ga lako ucenite. Ali vi ste to znali onda kada je on to postajao? Ne. Kada ste ga predlagali na listu poslanika? On je meni lično rekao da je oslobođen. I bio je oslobođen na sudu u Topoli.
ali je povraćen postupak i vraćeno u pređašnje stanje i mora da se sudi i posle došlo je kod mene i članovi porodice i niz ljudi koji su urgirali i to stoji danas tako, to mora da se presudi i odluka da se donese. I onda je lako njim manipulisati. Onda se tamo otkrije, nema diploma, pa nije u Beogradu, pa dekan napiše da nikad nije ni studirao, pa onda on nudi neku iz Novog Sada, pa i oni napišu, pa i Zrenjanina, pa i dekan iz Zrenjanina napiše dopis da nikad nije studirao i tako. I onda s tim čovekom je lako onda manipulisati. Ja ne želim sad o gospođi Filipovski, ja pričam, i ona imala neke probleme i tako dalje. I onda mene iznenađenje bio Sanojević, pošteno. On je jedino moje razočarenje i iznenađenje. Ovo nije nikakvo iznenađenje. I hvala Bogu da su otišli. Bolje da su otišli nego da su ih oterali. Ali hiljade ljudi je... Dobro, Stanojevića ste oterali, isključili. To jest ovog Jovanovića isto. Pole ste oterali, isključili ste ga isto. Nismo ga mi oterali. On je pre toga sam napravio stranu. Kad je video da smo ga stisli, da ne zna kuće, nema ni jedan argument, mislim, bilo je tužno, on donosi neke diplome, slika, pokazuje, šalje nam SMS poruke, a dekan se oglasi i napravi dopis i kaže da nikad nije ni bio student. Ja kažem, ne, dosta, to je stvarno više postala lakrdija i smešno. I ako je on neki važan čovek, ja se posle setim, on je mene molio da ga zaposlim u početku na benzinskoj pumpi u Šatornji preko nekog mog prijatelja Gačevića iz Prijepolja. Ja bez veze, setim se taj dečko. Ja pitam, pa dobro, aj radit ćeš na pumpi. Šta si ti završio? Kaže, mašinski fakultet. Pa dođi bre da radiš nešto drugo. Šta ćeš na pumpi ako si mašinski inženjer? I on je posle naterao, njemu se to svidi, da bude mašinski inženjer, pa natera Tiodoru, sekretaricu, da mu stavlja, posle on dođe jedan dan i obelodani da je magistrirao na mašinskom fakultetu i mi onda dođemo, pošto ja bio magistar na mašinstvu i on postane magistar, pa mu nastavi, imamo slike MR, Dragan Jovanović i tako dalje. Ali neće, gubimo vreme, to je bez veze. I on je onda sam stvorio stranku, naravno kad je napravio stranku osnivačku, s kojom ja mu želim svu puno sreće, nek se proba u politici sam, a da ne zavlači nas i tako dalje. Moje razočarenje, Stanojević, jer on je samo ćutao i mnogo se ljutio kad posumnjamo. Ja sam ga imenovao za državnog sekretara u poljoprivredi. Neposredno pre napuštanja stranke. I on je čekao da se imenuje, a onda je potpisao lojalnost Aleksandru Vučiću, se to od njega tražilo, i od mnogih funkcionera, potpredsednika opštine, ljudi da ne bi izgubili posao. Ja kažem, bre, potpišite, ako vam to znači život, da ne ostanete na ulici, da prehranite porodicu, ma slobodno potpišite, pljunite vi mene, ja se ne ljutim, i tako dalje. Ali hiljade ljudi je došlo. Niko ne kaže da su došli ljudi sa druge strane, iz kontratabora. Znači, ljudi idu, evo, došlo je mnogo mladih, došlo je novih ljudi, zanovilo se to, nekako se zaparložilo bilo. Ja da čekam da se neko pojavi od mladih koji će moći kasnije, ako Bog da, i da vodi stranku i da opstanemo i ostanemo dugo na političkoj sceni. I evo ova priča, ja mislim da sam izuzetno dobar potez napravio što smo se ovako organizovali, ja pomognu Vuka Jeremića. E, tu je ono što sam želeo da vas pitam. Evo, ja sad želim da vam kažem. Ne, samo sekundu. Otkud podrška Vuku Jeremiću? Zašto baš Vuku Jeremiću od, eto, mnogih kandidata? I ono što sam želeo da vas pitam. Boris Tadić i njegova socijaldemokratska stranka doneli su odluku o podršci Vuku Jeremiću. Vi ste bili, ja sam gledao te emisije, postoje i na YouTube-u sada, zato što zaista puno pratim ono što radi Nova Srbija i vi. Vi ste govorili i govorite i danas možda za Borisa Tadića da je jedna, rekli ste čak i u jednom intervju, da je jedna slina, jedan dočolac, to ima i na YouTube-u taj intervju vaš, i da će jednoga dana doživjeti da mu neki Srben da kaže mali ajde u ćoše. Dakle, i ja se slažem potpuno sa tim, dakle, vašim konstatacijama. Kako se osjećate danas i da li je toliko Vučić veliko zlo da jedan Velimir Ilić
čovek, političar iz zapadne Srbije, srpske grude, dakle, na neki način sada bude na istoj bini sa njim ili na istom skupu, verovatno, jer podržavate istog predsjedničkog kandidata. Zašto? Pa evo, kako se osjećate da ste sada faktički na neki način u istom taboru sa tim istim Borisom Tadićem? Pa slušajte, to je ta... Koji se zalaže za gej parade, koji se zalaže za... A vi ste protiv svega onoga za što se zalaže gospodin Tadić. Evo, ja ću sad da vam pojasnim veoma jednostavno. Ja sam jednostavno jedno ravnogorsko dete, odrastenoj kući Ravnogoraca, koja je mnogo platila jedan ceh u ovoj Srbiji, veliki, ali mnogima sam oprostio i oni koji su mi ubili dedu jednog i drugog, i koji su mi ubili dva strica, koji su mi osudili oca, bili na robiju i tako dalje. Ali praštanje mora da dođe da bi Srbija bila nešto i jako i snažno i tako dalje. Sad se pojavljaju ljudi u politici, novi, ima i starih. Evo, Šešelj je počeo otprilike kad i ja. I zajedno smo sa Draškovićem počeli i u Royalu, sećam kad smo ga izbacili i tako dalje. Evo, on je još na političkoj sceni. Za te godine on nije uradio ništa. Ja mogu kažem, napravio sam most na Dunavu, više mostova na Savi, na Moravi, autoput, ovo. On se borio za Srbiju u Hagu 12 godina. Ali otkud on u Hagu? Otkud on u Hagu? To niko ne zna. Pa sam je otišao, jer je on, njegovo remek-delo koje je napravio, on je jedino napravio nešto uspešno, a to je Zemunski klan. To su njegovi momci. I oni su napravili sve probleme, a on je pobegao od Sablje najbezbednije, to mi je i rekao kad je pošao. Kad sam ga pitao, bili smo tad poslanici u parlamentu, ja pitam Voja, pa što ideš kad te ne zovu? A on kaže, čuti, bit će ovde krvi do kolena. To je mnogima rekao. Nije da ga nisu pozivali, podigli su optužnicu protiv njega. Nisu ga pozvali da dođe, nisu ni tražili da dođe u Hag. Đinđićev režim bi ga sigurno izručio. Nema, ali pitanje. Zato je on završio te poslove, Zemunski klan, on im je dao i službene legitimacije i dozvolu za oružje. Moje pitanje je otkud u istom taboru sada sa Borisom Tadićem. To je ključno. Sada vam objasnim samo. Vuk Jeremić se pojavio sad na političkoj sceni. Vuka Jeremića ja znam kao dete. Vuk Jeremić je moj komšija. Njegov otac je moj drug iz detinjstva. Moj deda... Znate vi ko je bio deda Vuka Jeremića? Oficir Kraljeve vojske. Znate li vi porodica Jeremića iz Ježevice kod Čačka, neposredno pored Ježevačkog manastira. To je jedna čestita kuća, poštena, koja i sad ima svoj rejting u tom kraju i tako dalje. Vuk Jeremić je jedan školovan momak, jedan od ovako perspektivnijih diplomata. Đak Borisa Tadića iz gimnazije. Pa nemoj, pa dobro, đak u srednjoj školi. Ali završio najprestižnije fakultete, završio sve što je moglo da se završio, se obrazuje kao jedan diplomata i koji se pojavio u Srbiji. Vuk Jeremić je čovek koji ubedljivo pobedio i predsedavao Ujedinjenih nacija. Prvi put u istoriji Srbije predsedavajući Skupštinu Ujedinjenih nacija. Čovek koji za žilet nije postao sekretar Ujedinjenih nacija, generalni sekretar Ujedinjenih nacija za čitav svet. Znači, za sve je dobar u svetu. Kao jako veliki diplomata. Pitali ste me ono prvo o njemu. On je bio tad vrlo mlad. I možda je napravio neke greške što nije i on izašao napolje. To je sigurno greška. Jeste, sigurno, ali svi su pravili greške. Ne možemo sad njega ubiti politički za jednu grešku. Nije isto, znate, napraviti grešku kad pravite most ili napraviti grešku prema Srbima na Kosovu i Metohiji, dovesti Euleks. Pazite jednu stvar. To nije isto ogrešiti. Vuk je čovek od crkve, od vere. Vuk slavi. Njegova porodica slavi slavu. Aleksandar Vučić slavi slavu. Pazite sad jednu stvar. Tomislav Nikolić slavi slavu. Pa dobro... Jeste. Slave, slavo, kako? Ja Vučića nikad nisam video
Stalno sam u Patrijaršiji, na raznim skupovima. Nikad se nisam sreo na liturgiji, nikad ga nisam sreo nigde. Tomislava Nikolića da. Mnoge da, ali Vučića ne. Nikad u životu ga nisam sreo. A verujte, na svim važnim skupovima uvek sam bio i... Počasni gost vi. I počasni gost, tako je. I sad šta se događa? Trenutno, od svih političara u Srbiji, ja sam podržao svojevremeno pre 5 godina Vučića. Jer je obećao mnogo. Podržali ste i Tadića. Molim vas. Rekli ste, kukao je kod vas da ga podržite, da ne pobegne radikal. Nisam htio Tadića, podržao sam Nikolića i Vučića. Ali isto tako smo se dogovorili tada o nečemu da se u Srbiji promeni. Međutim, Nikolić je taj ispunjenja uradio ono što smo se dogovorili. Ali Boris, Vučić kada je došao, ja nisam očekivao da će on tamo dovede Bebu Popovića, da vrati Vesića, da se vrati Cane Suboti, da se vrati Siniša Mali, da se vrati Trivanka, da se vrati ceo Dinkićev kabinet, da se vrate svi. To je postao sad politički kontejner. Sve ono što smo mi odbacili, i DOS i svi, sad je to ovamo. Prema tome, mene Vučić razočarao. Evo, vi ste rekli, Boris podržava gej paradu. Pa Vučić je uveo u vladu, on se ponosi što ima ljude iz gej populacije kao članove vlade. Ja sam vas pitao kako se osjećate u istom taboru sa Borisom Tadićem. Pa svugde je imalo toga, verujte. Ja sam se osjećao glupo. Jesam slušao ono što ste pričali o njemu. Pazi, ja sam osjećao glupo sa Dinkićem. Ali sam morao da budem, jer tad Srbija ne bi imala uopšte vladu i od dva zla birate bolje rešenje za Srbiju. Da li vi mislite da je danas Vuk Jeremić u taboru sa tim proevropskim strankama bolje rešenje, dakle, i sa Borisom Tadićem u taboru, bolje rešenje od Vučića? Boris je tu minoran. Ja sam s Vukom napravio dogovor i podržao ga kao i komšija i prijatelj. A šta podrazumeva taj dogovor Nove Srbije? A kasnije se pridružio Boris. Mi sad nismo mogli da otkažemo Vuku. Meni je drago da svi podrže Vuka. Ovo se bira predsjednik države. To nikakve veze nema. Sada, meni je drago da podrže svi Borisa Tadića. Pa bez obzira ko su. I oni, i Ulovci. Podrže svi. Borisa Tadića ili Vuka Jeremića? Pa i Vuka Jeremića. I da se Srbija složi oko kandidata. I šta ja znam... Evo, Vučića podržava i Muftija i vi sad to me ne pitate, ali na primjer... Ne, ne, to smo videli. I Mađari i ovi, ne možemo sad da kažu, svi se trude da na predsjedničkim izborima dobiju što širi front i tako dalje. Prema tome ne možemo, ja, nisam ja predsjednički kandidat, pa da ja biram. Ne, ali zašto je po vama... Po meni, sad ću vam kažem. Zašto je po vama Vuk Jeremić bolje rešenje od Aleksandra Vučića? Slušajte, po meni. Aleksandar Vučić je imao šansu 5 godina i on je moje veliko razočarenje. Mnogo je osvetoljubiv. Evo vidite koliko tih napada, zatvoreni mediji. Ne može niko... Ja sam bio u 2 vlade njegove. Znači, samo on priča, sve se on pita, on sve zna, on rešava, on vodi makroekonomsku politiku, on kaže ne treba ovaj autoput, idemo za Prištinu, on kaže treba pruga Beograd-Budimpešta u prioritet, on kaže, niko ne smije kaže ništa, niko od njegovih ne smije reaguje. Znači, on je sve institucije u ćoše, jedna ličnost, jedan čovek. Ja u Vučiću sada, trenutno kad razmišljam o njemu, vidim kopiju Sloba i Tita, koje ja nisam nikad podržavao. Oni su bili neprikosnoveni. Kad se Tito pojavi, Vučić ne ide nigde bez 5000 ljudi. 100 autobusa ga uvek prati. Znači, prvo dolazi narod, dolazi stovara se, vide cela Srbija i tako dalje. I onda, ja to ne volim. To je sve veštački, to je sve namešteno. To je sve s polja, svi ga fol podržavaju, a svi jedva čekaju da mu vide leće. Ja to znam. U narodu. Ja još nisam sreo čoveka koji kaže, ali mi je lepo za vreme, a ko će ga glasati i kako? Ovo sad kapilari glasovi, da vi zaposleni u državnim preduzećima, u državnoj administraciji, morate da donesete toliko i toliko potpisa sa telefonima, da će glasati. Ljudi plaču, prisiljavaju ih, snimaj telefonom, donesi, otkupi se, evo ti ovo ubaci, ovo vrati. Ma nemojte to, to je
prošlo vreme. Sve ista tehnologija. Oni koji su radili to nekada, sad rade isto to i Srbija još uvek nije se demokratizovala. A zašto Vuk Jeremić? Još jednom. Jedan perspektivan, mlad čovek, obrazovan čovek, korektan čovek. Ja od njega očekujem da on bude broj jedan političar u nekom... On je budućnost Srbije. Deli mi to priznam ili ne. Da li će on da pobedi sad na predsjedničkim izborima? Ili će da pobedi iduće godine? Na parlamentarnim ili ne? Ali će pobediti. On je budućnost Srbije. Ja vidim, ja posmatram. Ja sam čovjek koji se to dosta osjeća iz mog iskustva. Ja sam sad bio na mitingu Vuka Jeremića. Pa znate li da ste mogli na prste da izbrojite u sali ljude koji su stariji od 40-50 godina? To je mladost Srbije. Omladina, studenti, svi su tu. Gde ide srpska mladost? Gde idu moja deca? Pa neće ja da idem sada s udruženjem penzionera kad moja deca idu na jednu stranu, ja ću u svoju decu. Ja sam otac petoro deca. I šest unučića do sada. I bit će ih ako Bog da još toliko. Ja hoću da ima moja Srbija budućnost, a time i moja deca budućnost. Moji unučići budućnost. U Srbiji mora nešto da se promeni. Ova Dinkićeva ekipa mora da ode. To Vučić nije imao snage da učini. Nije imao ni Koštunice. Ni Koštunice, da, to je propao. To nije imao snage da se iz tih kanči trne. A otkud garancija da Vuk Jeremić neće te iste ljude onda primiti? Ja verujem da neće. Verujem, poznajem ga dobro. On jeste ovako sitniji malo, ali je opasan ti. Nije on naivan. Pa se jednu stvar. Veliki je diplomata, zna mnogo ljudi u svetu, zna probleme Srbije, zna kako se to spolja sve posmatra i na koji način. Mnogi političari, veoma značajni, meni su rekli da on ima veliku budućnost i da u njega mnogo veruju. I ne treba to da prokocka. Vuk Jeremić i njegova porodica su takvi da neće to dozvoliti. I sad se tu prebacuje svašta. Njegov otac Miško, koji je moj drug iz detinjstva. Pazite, moj stric i strina u tom selu Ježevica su bili učitelji 20 godina. I živeli u školi. Imali stan u školskom dvorištu. I ja i brat kao klinci odlazili smo u tu školu da se igramo sa decom, kao deca, kod svog strica koji nije imao dece. I voleo svu decu iz tog kraja, dovodio i tako dalje. Imamo malo vremena. Tu sam upoznao pokojnog Miška, Vukovog oca. I družili se kao deca. I znači, da li može unuk jednog visokog oficira Kraljevine da bude loš? Ne može. E sad, njegov otac, ja znam kad se Miško zaljubio u Senu, imao taj mešoviti brak i desila se ljubav, desio se brak, rodila se deca i tako dalje. Ja tu Senu, da primjer, kao arhitektu znam i cenim. Ona je dolazila, nama rekonstruisala te srpske kuće srpske stare u Moravskom stilu. Ne možemo da diskriminišemo ljude na toj osnovi. Tako dalje. Znači, to je jedna čestita kuća. Ja garantujem, ja verujem da Vuk neće nikada izneveri i da će ovo počistiti sve. U to ime, gospodine Iliću, želim vam puno sreće u daljem političkom delovanju, u vašem radu. Hvala vam, kao teolog vam izražavam i veliku zahvalnost za sve što ste učinili za Srpsku pravoslavnu crkvu i za očuvanje svetosavlja u Srbiji. Vrata emisije Samo slovenski za vas, za vaše saborce, kao i za sve druge i svih ostalih političkih stranaka su uvek otvorena. Došli smo do kraja emisije. Do gledanja, Samo slovenski.